Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim, kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koji imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com. Dan je 16. avgust 2014. godine, trenutno je 5 sati i 25 minuta, Zelena patrola se uputila ka nadalju. Sa aktivistima Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije sastali smo se u centru Nadalja, a potom smo se zajedno uputili ka nadaljskom ataru, gde su u toku jučerašnjeg dana primećene vabilice. Aktivisti Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije su danima na terenu kako bi pribavili dokaze o nezakonitom lovu pomoću vabilica. Dobar dan, poštovanje, ste vi lovočuvar? Da. Milo Žužić, drago mi je. Poštovanje. Poštovanje. Je li to ta zelena patrola što se piše o njoj? A, to je da, to je ta čuvena zelena patrola. Odlično. Mi se sad nalazimo u ataru sela Nadalj, Srbobranska opština, ovde ispred nas se odmah sad praktično vidi kanal Dunav-Tisa-Dunav i došli smo praktično zbog toga što imamo informaciju da se ovde odvija nelegalan lov, mogli bismo ga nazvati krivolov, jel tako, s pomoć zabrljanih sestava koji se zovu elektronske vabilice za prepelice, one se čuju sad u pozadini. Jako bitno da obavestimo policiju. Mi naravno kod sebe uvek imamo brojeve lokalnih stanica policije i inspektora. Inspektor se zove Branko Bolić. Branko Bolić, gospodin Branko Bolić, da. A njega ćemo kasnije kontaktirati. Prvo moramo pozvati policiju, jer je jako bitno lovočuvar je tu sa nama da stupimo u kontakt sa njima, sad ćemo videti. To je to. Završili smo sa procedurom koja se tiče policije i inspekcije. Tu smo sad mi, tu je kamera, mi smo narod. Mi smo oči ovog naroda, jel tako, a ovde štitimo interese države Srbije i njenih divljih ptica koje se tu nalaze. Sad ćemo da krenemo da vidimo prvo da li je to zaista vabilica, koliko ih ima. Recite nam šta se događa, jel toku lovne prepelice? Jeste, u toku lovne prepelice. Aha. Jutro sam izašao na obilazak. Da. Obišao nam ono gradištansku stranu, ono sam došao da neko stavio vabilicu. Koliko vi prostore kontrolišete ovde otprilike? Ovo lovište je 3600 hektara. A usput malo gledam i srneću divljač. Da, sad je toko lovno, na srndaću, ali tako da? Pa, parenje, ali teško. Da. Slabo ima i turista. Da. Ove godine još slabije. Da. Pa sam se sklonio u stranu da vidim da će neko dojde lovi. A ovo, je li to neka uobičajna praksa da ima vabilice? Ne. Ne, kod mene. Ne ovde? Ne. Pa da, vi ste onda dobri ako to nije toliko običajno. A ovaj, to se obično kad postavi negde posle podne, pa onda... Pa postave noću, najvjerojatnije. Znači, vi ste bili jutros kad je ona radila, ili tako? Ja sam sad došao tu pre jedno da. 20 minuta i vidim odavde ide neka auta. Da, da. Ja sam prošao, čujem da radi. Da, da. I prođem, vidim kole i slonim se ovamo, rekao, ajde, da, vidim da. Koje doće da lovi. Da, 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 da. To, šta mislite vi, kako ono ide, po zakonu lovstvu to ne bi smelo, ili tako? Da, zabranjeno. Da, znači, zabranjeno je i puštanje u lovištu samo, a ne samo lov, ili tako? Ne, zabranjeno je, zakon kaže, zabranjen je lov. Da. Uz pomoć vabilica, da, što znači ne bi smelo ni da se postave ni... Tako da, pa sad ovo nije lov. Pa znate šta, imate član 4... Meni je sad interesantno da ja dočekam... Da vidite ko je, da. Razumeš, te krenu da lovi. To i nama jako interesantno takođe. Imate po članu 4 zakona o lovstvu piše da je lov nije samo proces odstreljivanja divljači, već i primame, traženja i tako dalje. Tako da u stvari... Tokom lova. Tokom lova. Tako da to jeste tokom lova. Tako da sad tu deluje da nije samo jedna. Ili malo zvuk odzvanja. A jeste uhvatili nekad?
neko... Pa evo i sad sam vrebu, nisam imao prilike da je bila vabilica u lovištu. Da. Ni nemamo mi sad tu nekih ni strnjišta. Imamo ovde da. Ovo strnjište tu što... Ovo je jako čudna lokacija, ovde se lovi 20 minuta otprilike. Da, nema puno ptica, ovde verovatno. Pa malo je plaća. Nemam velike strnjike. Imam to jednu strnjiku gore tu, prema gradištanske strane, blizu granice njihove. Ta je velika, lepa parcela, ali vidim da je poprskana. Da, i ne čujem ništa da, tamo, nisam video ništa. Da. Da li biste bili ljubazni samo da pođemo zajedno da vidimo vabilicu, da krenete s nama? Mislim, ipak je to vaš posao, je li tako? Naravno. Da pogledamo, da vidimo koji je to tip vabilice, šta se tu koristi i tako dalje. Pa hoćete vi sad nešto preduzeti, s obzirom da ste ih našli? Tu? Pa ja ću sad sigurno, ali ja sam teo još da čekam. A šta se preduzima u ovom slučaju? Pa mo predam udruženje, napravim izveštaj, prijavu NN. Ja njega praktično treba da nađem u lovištu, sa oružjem, u trenutku dok je pucao, tako da, da. U GPK-u, u trenutku da. Tom, e onda imam nešto. Da, da. Ovo sve, bukvalno nije ništa. Sa nečem divljač sam to imao. Da, da. Tako da je, borba je. Borba nije lako očuvati to malo što je ostalo prirode. Evo još jedna prepelica izletela. Praktično na pokret. A šta se nalazilo ovde? Ovo je pšenica bila, ili tako? Ovo je strnjište. Strnjište pšenice, da. Da. Dobre. Mogu ja dobiti neki vaš kontakt? Naravno, dobit ćete, naravno. Ušaju nečeg gde imam da mogu da... Apsolutno, dobit ćete sve što treba. Mi smo tu da pomognemo šta god bude trebalo. Da radimo zajedno. Nećemo ništa dirati. Ja. No, baš pio. Evo jedna prepelica izlete. Vrlo jasno da se ptice okupe oko mesta gde se postavi vabilica, je li tako? Da one tu. Da. Znači to je jedan. Jel mislite da ih možda ima još ili... Evo još jedna prepelica. Imaš sva lepe marke, imaš šta znam, imaš šansi da pucaš više nego na fazana ili na zeca ili šta znam. To je lov gde nešto može čovjek da se zadovolji. Posebno kad radi vabilica, onda može dosta da se puca. Ovde su patroni od ove godine. Znači, da su prošlogodišnji, bili bi zavarani, jel tako? Sad ćemo da vidimo, što znači da se ovde lovilo. Pa vabilica u stvari emituje zvuk, jel tako? Prepelice koji je dosta glasan. Ptice u ovom periodu jesenjem, prolećnom, kako god, evo čuje se sad vabilice, bukvalno tu uz nas, ove se sele i kad se sele one, obično noću to rade, uglavnom noću, one preleću preko ovih tih predela i kad čuje ovako jasan i glasan zvuk, to za njih znači da tu ima hrane i da je bezbedno. I praktično umorne ptice koje dolaze sa severa Evrope, koje dolaze iz centralne Evrope, ko zna dakle, istoka Evrope, prelaze preko ovih predela, čujete i zvuk, spuste se i onda borave tu da bi se nahranile, da bi popile vode, jer one uglavnom uzimaju rosu sa lišća, pošto tu i nema neke vode, i da bi jele. A jedu šta one mogu tu da nađu, nešto od insekata, zrnevlja koje je rasuto, žita i tako dalje, možda korovskih nekih semena, odmore se tu, budu neko vreme i praktično nastave dalje. Međutim, to je mala zamka. I zbog toga je to nedozvoljeno, jer vi dobro znate da se srndač može vabiti tačno, na zvuk. Tačno. Zvižduk, ne znam, ovo ono, zavisi ko što imitira, vabilica, drvena i tako dalje. Ali se duva. Da, ali ovo je prilično nehumana metoda iz razloga što je vrlo jasno da ona okuplja ogroman broj ptica na malom prostoru, jer mi sad kako pogledamo, vabilica ovde definitivno stoji duže vreme, a patroni se nalaze svuda okolo, znači ptice, a isterali smo oko same vabilice 4-5 prepelica, one se skupe, dolaze, tu borave i onda lovci praktično dođu i pucaju na njih na vrlo maloj i udaljenosti i mogu, što je najbitnije, da pucaju na veliki broj ptica na malom prostoru. Jer normalna lovna prepelica znači bi da čovjek ima psa, dođe nekoliko njih, ide i onako uspe da podigne dnevno 4-5 prepelica, to je puna kapa. Mi smo ovde praktično bez jednog psa za 3-4 minute digli
5 prepelica. A to je ogromna, ogromna razlika i zbog toga je to nedozvoljen način lova i jasno je što je nedozvoljen. Nećemo dirati samu vabilicu zato što na njoj sigurno ostaje, stoje i ovaj otisci prstiju. To bi trebalo da se utvrdi. Evo ga još jedan patron, vidjet ćemo sad sa onim koji je proizvođač. To je 16-ica puška, to je malo drugačije. Vidite, nacrtan je drozd. To je ono što je Italijanima omiljeno, lov na ptice pevačice, nažalost. Pored samog lova na vrste koje, ajde kažemo, kudi kamo normalno loviti, kao što je prepelica. I neko je vrlo, vrlo elegantno i smisleno postavio vabilicu u to žbunje koje praktično predstavlja, ili tako, zaklon za ptice. Evo, tu imate zrna pšenice praktično koliko god hoćete svuda. I to je ono što je hrana za divlje životinje. Znači, kako za jarebicu, prepelicu, fazana, zeca, srnu, tako naravno i za brojne voluharice, poljske miševe, za sve ostalo. Iz tog razloga strnike u ovom periodu godine naravno privlače pažnju i ptice grabljivice, kao što su vetroške, mišari i brojne druge eje i brojne druge vrste koje se hrane tim glodarima. Naravno, u ovom periodu tu su i rode i čaplje. I posebno ove godine, kada je velika brojnost poljskih miševa, praktično rupe možemo videti svuda. Sad kolega je otišao da izvidi još malo teren, da vidi šta se tamo događa. Pa možda nije jedino, jer često se dogodi da ih bude više. Jer posebno ako su parcele male, vabilice nažalost budu grupisane, pa se onda tu skupi veći broj ptica. Verovatno treba Dimitri nešto da uradi. A tamo se puca, dobro. Pa kaže da se tamo puca. I mi ćemo sad da zamolimo lovočuvara da sa njim zajedno odemo na teren, jer mi smo tu da bismo pomogli da se cela stvar istera do kraja. Možda mi sa vama najbolje tako, pa da... Sam ne znam kako otvarate ova vrata. Dobar dan. Ili dobro jutro, svejedno. Vi ste ustali rano, verovatno. Dobro jutro, poštovanje. Ima li divljači? Šta se događa? Ima i nema. Niste zadovoljni? Šta je problem? Visoka trava ili? Pa nije visoka trava, još nije počeli ti preleti i to. Da. Pa dobro, takva mu je godina, čudna mu je malo godine. Hoćeš i ti da budeš lovac? A? Zato se uči je od malo. Pa nema šta, ima čizme, ima sve. Samo kad porasteš, onda tražiš lepo uslove, dozvolu dobiješ od... To je tata, verovatno, je li tako? Pa da. Dobiješ od tate neko potrebno znanje i posle toga ide sve redom. Super. Ajde vidimo malo kako traže kuce prepelice. Hoću da snimimo neku prepelicu kad izleti lagano. Da nađemo nešto. Momci, da nam pokažu malo kako se radi sa psom. Ti nađi vabilicu i ništa ne pričaj. Biti pravo, ne gusti što nam ti vabilicu. Ništa ne pričaj, samo čuti. Samo čuti. Opa! Aha, da imamo sad nalaženje. Jeste, oborio je čovek. Oborio je čovek, ali sad je... Opa! Znači, nije svaki pogodak, je li tako? E, ovde je negde, ja mislim, je li tako? Tu negde. Ej, bre, mali, ajde! Nemoj da nađe ovaj dečak pre tebe. Dobro, nećemo ostaviti dok... Pa se izvuče na nogama, je li tako? Evo, ovaj našao moja, bravo! Bravo, ula. Ti? Da.
Pa tu je, negde. Ajde probamo. Ne, znate zašto? Zato što smo videli kako je pala ptica. Gde je pala? Pa tu, ovoj, nemate ovde 10 kvadrata praktično koje treba pretražiti. To je tu negde ovako. Ili to što kažete, možda na nogama da se malo izvuče, ali teško. Ova je baš aterirala onako. Šta se ovo čuje ovde? Ovde se čuje nešto. Evo, tu se, nalazimo se sad u lovištu i dalje, ali tako, lovačkog udruženja iz Nadalja. Sa nama je stručno lice, lovočuvar. Možete samo da pokažete o čemu se radi ovdje, to na akumulator, šta se tu događa? Aha. Vabilica. Klasična vabilica, koja, tako. Koja imitira, ponaša, odnosno. Da, i sad, znači, praktično, dok smo mi bili ovdje, pucalo se, je li tako, dok je radila vabilica? Čuli smo, tako, dobro. Dobro, to je jako bitno, bitno kao stvar. Znači, lovilo se, mi smo čak i snimili uspešan pucanj, jel tako, odnosno ulov. Jedna prepelica, nažalost, nije ni nađena, ali dobro. Šta da radimo sad? E sad, dalje na vama da postupite kako pravila službe nalažu. Da vidimo šta momci imaju da izjave. Jeste dugo lovac? Pa, od 81. To su, to je lep staž. Tu imate... Pa 55 znači, godina. Ja sam 80. godište, znači... Kada ti se znači, rodio, ja postao. Vi postali loze. Slično kao moj čale. Ja vikendom dođem, izađem u lov, preko vikenda, znaš da radim, ne mogu, nema šanse ni da... Idemo u lov, niti ništa. Pa popodne. Znaš ko je postavljeno? Imam. Sino sam baš bio lovačko mišće. Ovi su tam kvartali, ona ista ekipa. Pa prekšinu sam isto bio da uzmem, u četvrtak sam bio da uzmem dozvolu i vratio stavar. Sigurno? 100%. Mi išlo da što bi te ovako. Kratak dogovor. Čekamo policiju ili šta? Znači morali bi da dođem u licu mesta. Znaš kad su rekli će doći? Nisu rekli ništa, to se čuvam s novom čuvar, znači doći će za 15-20 minuta, ne znam. Sad ćemo vidjeti. Da. Ovde su rupe od ovih uluharica. Šta vi radite dalje? Kakva je sad procedura? U lovački dom moraju otići stalno, ja moram zapisnik sastaviti koji će oni da potpišu o događaju, šta se dogodilo ovde, kako je bilo. Kad dođe policija, dođe se na mjesto. A ja mislim da, pošto ste se vi čuli sa policijom, mislim da bismo trebali da ostanemo ovde malo samo, da sačekamo, znate. Da će policija dolaziti vam? Neće dolaziti, meni je rekao da ne može da dođe. Kaže, sam je i kaže, punta ima, kaže, nema šanse da dođe. Dobro, ali onda može da dođe u lovački dom? Lovački može. Ajde onda odmah da se čujete sad s njim dok mi krenemo i to. Zato što ne bi bilo fair da ste se čuli sa policijom pa da... Nije u redu zezati državne organe. Ništa mi je moj govor. Čujem se ja s njima... Pa dobro, znam, treba da se čujete, naravno. I na vezi sam sa njima baš. Oni treba da rade posao. Pomognu mi kad treba. Pa da. I ja njima pomognu. Pa naravno, naravno. Ne bi bilo fair da sad, da ste ih pozvali, a da sad ljudi, pa da. E, dobro jutro, znači ako ne možete, ovde Draženko, ako ne možete izaći to atar, da li možete dođete u lovački dom u Nadalj? Pa ništa, evo, uhvaćen su lica, doći u lovački dom, znači sa lovočuvarem i tamo da napravimo zapisnik i sve. Jeste, sve sad završeno, znači vi samo trebate doći napraviti zapisnik, da procesuiramo sve zakonski, lovni inspektor je na putu. Pa dobro, mislim, možda i nisu što bi, otkud, pa ne znam, ljudi, pitali ste ljudi, čovjek lepo kaže nisu njegove sad, što ne bi verovali, je li tako? To pokupi sam, poneti to. A šta je sad bilo za ove vabilice? Halo. Ne znam, pa čovjek vas je pitao da li su, sad ovi iz policije pitaju šta se događa, čije je to, kako je, šta je to. Pita, brate, šta, ko hoće, što se ja ne mogu da lovim dalje, na štim lovu, da lovim ovde. Njega pita, on je čovjek lovočuvar, ja ne znam, stvarno. Nije problema.
da vidimo šta će. Kleme, još ne skinemo kleme da ne viče mašina, dobro. Samo ćemo gledati što manje rukama i da hvatate možda samo za ove drške ovde. Ćemo da vidimo, to je skinuto sa nekog starog auta, koliko bi ja rekao, ne vidim koliko ampera ima. Ja ću vam pomoći, ja mogu uzeti u kesu ovako. Ajde, hoćeš. Ako ću ja uzeti samo to, ništa više. Da ti ja sad uvodim. Evo, ako, vi uhvatite za ručke samo ovde, kesom, za ovo i ovo. To je neko i vato za ručke ako je nosio. A to je već mokro i šta da radimo? Ajde, uzmite vi tako pa ćemo vidjeti. To je prva. Sad ne beše vam ovde ovaj. Čekaj, daj u gepek. Pa da, ja gledam kako vam se beše otvara. Daj u gepek. Aha, a ne, to je stara niva, aha. U novim nivama ima ručka tamo. Evo tu. Stavite vi tu. Tu je s time neka kesa. Isključimo. Aha, ovde je ovaj aparatura, tu ćemo samo uzeti kesu ovako. Daži. Ova kesa je dosta iskrzana, nekako je trošna. Ipak, vi kao lovočuvar imate pravo da, ili tako radite ove stvari, nije? Naravno. Pa naravno, to vam je posao. Ova kesa je dosta iskrzana, ona izgleda stoji ovde na suncu malo duže vreme. I evo da je ona stavljena juče ili noćas, ne bi ona bila takva. Ovo su pržotine neke od sunca. Pa, jedino ako nisu koristili, e sad ovako. Aha. Evo ga još jedan svežiji patron. Ovaj ovde patron je takođe vrlo malo korodirao, baš smo ga našli sad na mestu gde je bila ova vabilica. Dobar dan, gospodine Bolić. Pa evo, našli smo tri vabilice i dva lica koja love dok vabilice rade. A gospodin lovočuvar je sa nama, još jedno samo ime, izvinjavam se. Munjin je sa nama, gospodin lovočuvar, on je licima rekao da prekinu lov, konstatovao je da su lovili uz zvuk vabilica. Sup iz Srbobrana, da, gospodin iz supa Srbobranskog će doći u lovački dom, nažalost on kaže da je sam u supu i da ne može nikako da priđe. Problem je, nema terensko vozilo, ima neko loše vozilo, znate, i onda mora nas sačekati u lovačkom domu, eto, to je jedina stvar, međutim, s nama je ovlašćeno lice lovočuvar, mi snimamo video kamerom kako on zaplenjuje vabilice, kako je razgovarao sa ovim osobama i tako dalje, tako da tu je, jeste u nadalju, negde u centru sela i raspitajte se gdje je lovački dom ili tako nešto, tu ćemo se naći. Hvala vam najlepše, prijatno. Lovni inspektor, Bolić, da moramo ga kontaktirati, tako da to je... Tako kaže služba. Pa da, čovjek deluje korektno. Ajmo da isključite vi prvo kleme. Mi to nećemo dirati, da posle ne bude, ne znam, ovo ono. Pa ćemo isto uraditi. Zvučnik ćemo praktično da odvojimo od ostatka. Od ostatka i... To je malo zaglavljeno samo. I to je to. To su te tri. Nema muzike više. Evo, dajte ovo... Ne, stavi mi kesu zbog ovo. Aha, ali ja gledam sad kako da... Ajmo ovako nekako, ja ću preko kese to uzeti tu i vi ponesete akumulator. Izgleda da se ovde najviše pucalo, na ovoj prvoj lokaciji koja je tu najbliža i putu koji je ujedno dobar put, malo je pristupno. Verovatno ste ovih dana bili na drugim nekim mestima, zavisi koliko vi možete da pokrijete tako sami. Znači vi ste jedini lovočuvar, je li tako? Jedini. To je jasno onda da to može da bude malo problematično, je li tako? Kad nemate pomoć od više ljudi, je li tako? I ovog jednog da izdraži. Teško i tog jednog, ne znam šta da vam kažem. Vaš posao je jako delikatan. Jeste. Inspektor stiže u centar sela i traži lovački dom. Možda Branko Bolić zna da je lovački dom. Ja mislim bio. Verovatno, dobro. A policajac stiže tamo. Ovo je pravo. Da. Sad malo se našalimo na temu oglašavanja. Ja bih voleo da neko pođe sa lovočuvarem da bude Draženko, možeš ti uskočiti kod njega auto. Čisto pravi čovjek u društvu, do sad je bio s nama, da ne bude sam, da mu ne bude dosadno. E, sad ćemo tog Zeku da ostavimo da se vozi sa Draženkom i sa lovočuvarem, koji nam je ovako jutros odradio sjajan posao, hvala mu, a mi sad uskačemo u naša vozila, idemo polako da razgovaramo sa organima vlasti. Organi vlasti su nam šta? Policija i inspekcija. Dolazi pokrajinski inspektor za lovstvo i šumarstvo, koji se zove Branko Bolić.
On je, što kaže, kasno jutro skrenuo iz Somba, iz Rume, pošto je trenutno tamo stacioniran, tako da on sad treba da uradi zapisnike, da uzme izjave od očevidaca, od gospodina lovočuvara, od nas koji smo bili tu, od gospode lovaca, pa da vidimo dalje šta je kako. A inspektor dolazi iz Rume, da li to znači da je jedan inspektor za čitavu vojsku? Ne, takva je situacija, znate, sad je avgust mesec. Inspektor koji je nadležan za Južnobački okrug mora nekad otići na odmor. Kao i svake druge, tako da taj inspektor je na odmoru. Da, taj inspektor je na odmoru i želimo mu srećan odmor, ali naravno kolega uskače po potrebi i rade posao. Tako da tu nema sad nikakvih problema. Idemo. U lovačkom domu u Nadalju pokrajinski inspektor Bolić je u prisustvu policije uzeo izjave od privedenih lovaca i aktivista Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, kako bi se utvrdile činjenice i preduzele sankcije ukoliko se utvrdi krivica. Privedeni lovci i aktivisti Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije su potom dali izjave u policijskoj stanici u Srbobranu. Napominjemo da dokazni materijal nije uzela policija, već je dokazni materijal poveren na čuvanje lovačkom udruženju Nadalj iz Nadalja. Pokrajinski inspektor je odbio da nam govori o posledicama i dimenzijama krivolova u Vojvodini. Neverovatna je činjenica da se vabilice mogu kupiti veoma lako putem malih oglasa, iako je zakonom zabranjena njihova upotreba. Alo, dobar dan. Da. Zdravo, druže. Jel ti prodaješ ove vabilice? Da. Da, reci mi koliko komada imaš, jel tu možda se poruči jedno 3-4 komada? Pa momentalno nemam ni jednog sada. Sad su moje medije posla što si hvala. Za sledeće medije ću imati mogu napraviti. Aha, pa dobro, meni treba tamo otprilike za sledeći vikend, dolaze nam neki Italijani, to znaš. Pa treba, ne znam, nija jedno 3 ili možda 4 komada. Jel ti to sam praviš ili pa zbog toga čekaš ili uzimaš gotovo, kako to ide? Ne, ja naručim vamo plejere, naručim kutije i pojačavac i napravim to sastaviti. Ja. Aha. Tri plejere ide unutra redovne live. Da. Da, reci mi sad ovako ovih dana neka kiša, jel to možda stoji napolju, ne znam koliko dugo to može da ne pokisne i to? Pa ja mojim koji uzao savjetem, u kešiću neku pa je stavio da može, na neku rosu, na baš kešu i nije. A reci mi te baterije kakve stavljaš, koliko to dugo može da traje? Evo, ne ima unutra baterije, na akumulator se zakači. Pa, aha, na akumulator, da, to znači mi uzimamo posebno akumulator, jel tako? Da, to može onaj od skutera ili od kompjutera, onaj akumulator na njega može par dana da radi, par večeri ono. I reci mi samo još jednu stvar, jel ima na njima možda neki tajmer ono da se uključi, isključi po potrebi na vreme i to? Nema, ne stavim to, ono kad se upali ono radi ono non stop. Dobro, reci mi koja bi ti cena bila tu na količinu od recimo 4 komada? Pa, tu bi se mogu onda i na 3000 uklopiti. Reci mi, jel ti to šalješ ili mora da se... Uzećem šaljem. Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim, kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koji imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com.